Pozdrav ljudi, definišemo određeni integral preko Riemannove sume. Sad, definicija možda sad na početku izgleda ovako, a ćemo se potruditi da poslije izgleda ovako. Okay. Ok, znači imamo realnu funkciju. Šta znači realna funkcija? Znači definisana na domenu koji je realan i slika u kodomenu koji je skup realnih brojeva, tako ili možda podskup, definisan je na odsečku AB. Okay. Realan broj i je određeni integral, znači imamo sad definiciju određenog integrala. Funkcije f, znači ovdje nam se sad pojavljuje kao što smo imali kod neprekidnosti za svako epsilon, postoji delta. Sad i ovdje se pojavljuje neko epsilon. Znači hoćemo prosto da definišemo ono što smo pominjali prošli čas, znači Darboveve sume, kako aproksimiramo površinu ispod grafika funkcije preko pravougaonika. Znači sad hoćemo to nekako da matematički lepo definišemo. Jer kako ćete, na primjer, sad ispričati nekom da se suma formira tako što pravite pravougaonike ispod i onda kao to je integral, jel? Ili možda, kao što smo pominjali iz fizike, milimetarski papir, pa vi sad brojite one kvadratiće i onda to vam je površina. Znači to ne može tako da se ispriča matematički. Znači moramo nekako da uvedemo neke stroge oznake. Dobro, znači ovdje kaže za svako epsilon postoji delta. E sad, za svaku podelu, šta nam je podela? Znači, na tom intervalu AB biramo tačke x0 do xn, pri čemu je a jednako x0, znači ova tačka je zapravo x0, b je xn, a ovdje je podela, znači ovdje imamo tačku x1, x2, x3 i tako dalje. Znači to nam je jedna podela tačaka. To znači ovako sa, evo ovdje piše, tako xn i ovdje samo još fali xn jednako b. Dobro. E sad, za koju je? E sad, definišemo ovo d kao neki, to matematici obično kažemo dijametar. Znači dijametar je zapravo maksimalno odstupanje između dve uzastopne tačke. Dakle, posmatramo ova rastojanja. Ova podela nije ekvidistanta, znači ovdje malo liči da je ekvidistanta. Kaća? Marko? Ajmo što je. Znači, ova podela nije ekvidistanta. Ekvidistanta podela znači da delimo na jednake podelke. Okay? Znači, ona ne mora biti po definiciji ovoj ekvidistanta, odnosno možete birati tačke prosto, znači, recimo stavite ovdje x0, ovdje vam bude x1, ovdje vam bude x2, ovdje vam bude x3. E sad, šta je ovo delta? Delta x1, delta x2. To su rastojanja, znači, od ove do ove tačke. Znači, od delta x0, delta x1 i tako dalje. Ok. Ova prva je zapravo delta x1, ovo je delta x2 i ova posljednja delta xn. Znači, kad dođete do x1. Znači, to su prosto razlike između x, delta x, i je zapravo xi manje xi minus 1. E sad, znači šta mi ovdje radimo? Posmatramo dijametar, to je maksimalno rastojanje. Znači vi hoćete da uzmete, ok, kao uzeli smo podelu, ali gledamo koja je maksimalno rastojanje. Znači koja je maksimalno delta. Znači ok, vi imate pravo da birate, ali ja hoću da označim sa d dijametrom, znači to je ovo d, hoću da označim maksimalnu razliku između susjedne dve tačke. Dobro. E sad, ovdje kaže, znači za odabrano epsilon koji je veći od nula, to obično gledaju mali epsilon, jel tako? Znači one koji su bliski nuli. Znači, za podelu, tako da je, znači ako je ovo manje od delta, ako je maksimalan,
maksimalna razlika manja od delta. To znači, ako je dijametar manji od delta, prosto hoćemo da forsiramo da ona bude jako mala, zato što ako je maksimalna vrednost mala, onda su svi zapravo oni mali, jel tako? Uzeli smo najveću od njih i to znači da ako je to manje od delta, to znači da je ona sitna, jel tako? Zato što ste vi od ovih podela uzeli najveću i rekli, aha, ako ona manje od delta, i za svaku izabranu podelu tačaka, e sad ovo su zeta 1, zeta 2 i tako dalje do zeta n, e to su vam tačke koje se nalaze unutar intervala. Znači ovde vam se nalazi zeta 1, ovde vam se nalazi zeta 2, ovde vam se nalazi zeta 3 i tako dalje. Znači vi prosto na intervalu od x0 do x1 birate zeta 1, od x1 do x2 birate zeta 2 i znači na poslednjem intervalu birate zeta n. Znači to su neke tačke na tim intervalima. Ok, iz svakog intervala biram po jednu tačku. E sad, znači evo piše ovde, ispunjeno. E sad, šta je ova suma? Znači, hoćemo neki broj koji, znači, kad uzmemo da, znači, za svako epsilon koje odaberemo, postoji delta, znači, delta će da bude verovatno malo, tako da kad usitnimo previše podelu, da ova suma minus i bude manja od epsilona. Šta to znači? Da bude jako mala. E sad, meni je važno da razumete, na fakultetu ćete ovo učiti detaljnije, meni je važno da razumete intuiciju iz ovoga. Znači, ako imam podelu x0, x1, pa malo šetam ovako x2, x3, pa x4, tako dalje, i ovde mi negde dođe xn, to je b, a x0 je a. I sad, zamislite da imamo funkciju koja izgleda ovako. I sad, integral zapravo jurimo da bude površina ispod grafika funkcije. Šta vam ovde kaže? Zamislite da smo izabrali tu neku tačku iz intervala i računamo površinu ovog pravougaonika. Zašto? Zato što je delta xi zapravo rastojanje, to je ovo, a vrednost u tačke je zapravo neka tačka iz tog intervala. E sad, da li smo izabrali neku dobru ili malo lošiju, to ne znamo, ali hoćemo da šta god bude izabrano, da to bude ista vrednost. Ne da bude ista vrednost, nego zapravo da se razlikuje, da bude blisko i. Znači, ja sam sad tu izabrao to. Pa onda sad idem ovde, znači u ovom intervalu izaberem recimo ovu tačku. Pa je onda to ovako. Pa u ovom intervalu, znači funkcija i dalje ide ovde, možda sam recimo izabrao ovde, evo leva tačka, znači odavde. Pa ovde biram neku tačku. I tako dalje, možete da vidite sad šta se dešava. Znači ovde na kraju recimo uzmem ovu tačku. Znači prosto recimo ovu tačku desno i onda bude ispod. E vidite, znači mi smo prošli put radili darbove sume u smislu da smo uzimali uvek ove tačke x0, x1, x2. Ali tehnički mi možemo da uzmemo bilo koju tačku unutar ovog intervala i zahtevamo da možemo da nađemo delta, tako da kad je
ovo jako malo, znači kad je ovo sve manje od delta, odnosno svaka ova podela je toliko mala da je manje od delta, znači prosto ćemo usku podelu, sitimo, sitimo sve više i hoćemo kad odaberemo neku tačku iz intervala, proizvoljno. Pazite, definicija zahteva proizvoljno odabir tačaka iz intervala. Hoćemo da ova suma, znači to je zapravo površina, na neki način tako, znači imamo vrednost funkcije puta ova razlika, tako znači to je zapravo pravougaonik i sad nagomiluju se ti pravougaonici. Tako? Nagomiluju se pravougaonici i ja sumiram sve to i dobijem površinu. Može, može, to su Darboulove sume, ali znači nama Riemannov integral hoćemo da zadovoljava da možemo da uzmemo bilo koju tačku iz tog intervala. Znači ti nećeš da ti zavisi, da ovo zavisi od toga kako si izabrao tu tačku. I tada kaže da je funkcija integrabilna, zato što možeš da definišeš funkciju, mi smo definisali, zato što ovo za neprekidne funkcije deluje normalno, znači sve nekako kao deluje šta god izabrali, ali može da postoje funkcije koje nisu neprekidne i za njih, za neke od njih nećemo da, ne želimo da budu integrabilne, znači da možemo da izračunamo integral. Naprimjer, Dirichleova funkcija koja slika 0 u racionalnom broju, 1 u iracionalnom broju, znači ona nije integrabilna. Naprimjer, i nije ni neprekidna, ali znači hoćemo tako prosto da za bilo koju podelu tačaka hoćemo da prosto šta god izaberemo odavde, da ta vrednost sume nije da ne utiče na ovu sumu, nego prosto ne odstupa mnogo od i, od integrala. Znači kako god mi odabrali podelu, ali pazite, forsirate naravno uslov da je manje od delta. Znači izabrali ste delta za epsilon. Kao u neprekidnosti, znači za epsilon ja imam delta. Kad je ovo manje, onda je ovo isto manje. Kaže, ako postoji određeni integral funkcije, kažemo da je funkcija integrabilna. Sjećate se... Sjećate se oznake diferencijabilna, ali tako? Znači kad je funkcija, da postoji prvi izvod, konačan, tako, a ovde kažemo da je funkcija integrabilna ukoliko ovo postoji. Znači ne znamo, nismo sigurni, ali ako to važi, onda kažemo da je integrabilna. U tom smislu se tada ovo integral definiše kao limes kada d teži nula. Šta nam je d? Znači to nam je ovaj dijametar. Znači kad dijametar teži nula za koju god podelu, f od zeta i puta delta x i. I to se naziva određeni integral funkcije. Znači i ovo je zapravo oznaka za određeni integral. Znači od a do b, znači od ove do ove tačke, f od x dx. Primetite da sada imamo znači određeni integral, radili smo prvo neodređeni i onda je bilo čudno zašto uopšte takve veze ima znači ona oznaka. Evo sad se ponovo pojavljuje. E tako, ali ta oznaka ima značaja zato što neodređeni integral zapravo traži primitivnu funkciju. A prošli čas smo nešto videli zanimljivo za primitivne funkcije. Zapravo smo videli da površina će zavisiti od funkcije čiji je ovo izvod, a to je baš primitivna funkcija. To je Newton-Leibnizova formula i to ćemo pomenuti kasnije. Dobro, znači ovo z zapravo označava izbor tačaka, a ovo označava podelu. Znači vi ste odebrali podelu i sada imate tačke na njoj. To je ova z podela, znači, to, znači izaberete prosto tačke. I šta, kako zovemo, koje pojmove? Znači f zovemo podintegralna funkcija.
Ok, znači ja zovemo pod integralna funkcija. Ovdje. A je donja granica i B je gornja granica. Dobro, znači ovo je neki, da kažem, ako teorijski uvod što se tiče određenog integrala. Pa ćemo malo da krenemo i na zadatke.